Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal. Evo danas ćemo praviti jednu lepu putar pogaču. Verujem da ćete biti prezadovoljni jer nema toga ko nije probao tu pogaču, a da nije bio zadovoljan. Jer je stvarno jedna mekana, lepa pogača koja se topi u ustima. Evo ja tu imam negde oko 800 g brašna. I kao po običaju ja brašno, znači neću posebno kvasac podmesiti ili kako već neko kaže, nego ću izručiti jedan paketić kvasca, otprilike znači oko 40 g kvasca. Dodat ću direktno u brašno, dodat ću jednu kašičicu šećera, dodat ću jednu dve kašičice pune soli. Dodat ću jedno 50-60 ml ulja. I dodat ću jedno jaje. Jedno jaje ću ostaviti za premazivanje testa. To su sve namirnice koje mi treba za zames. I sa običnom vodom zamesit ću testo da se odvaja od vanglice, znači da pokupimo svo brašno i da testo bude srednje čvrstine. Evo, pošto sam zamesila jedno ovako glatko i lepo testo, premazit ću površinu radnu ulje. I još malo testo izraditi, a onda ću odvojiti na delove ili male juvkice onoliko koliko mi trebaju. Evo ovako, testo sam odvojila na 8 juvki, znači ove 5 i 3 i jedan mali deo za središnju dekoraciju. To ću obraditi u juvkice i ostaviti da odstoji jedno 15 minuta da kvasac počne malo da radi, da se testo odmori od mešanja i onda ćemo praviti našu putar pogaču, koja ne samo da je mekana i lepa, nego je ukusna, nego je i dekorativna. Ovako, pošto je testo odstajalo, a pošto ću ja ovu lepu putar pogaču praviti u kalupu, izvadila sam donji deo i stavila sam znači papir za pečenje. I otprilike juvke moramo razvlačiti veličine ove podloge. Znači, otprilike tako. Uzet ćemo ove malo veće i na pouljenoj površini. I svaku juvku premazat ćemo margarinom ili maslacem, šta već koristite.
Evo ovako, pošto sam premazala svih ovih pet jufkica, zadnju nisam. Znači, ostavit ću sa strane, a sad ću spojiti ove tri jufkice. Znači, njih ću razvući isto, premazati margarinom i spojiti. Evo ovako, pošto sam ovdje stavila pet u samoj podlozi, a ovdje su tri, počet ćemo sa oblikovanjem naše puter pokriče. Znači, krenut ćemo prvo sa ovom koja je u samoj podlozi od kalupa. Rezat ćemo ovako. Direktno režemo. Pošto smo ovako izrezali, rezat ćemo ovdje sad, ovako da vidite, rezat ćemo tu jednu kosinu. Znači, pod kosim jednim delom, ovako samo jednim pritiskom, rezat ćemo kosu. Kad smo to tako izrezali, hvatit ćemo kraj i ovo što smo izrezali provući kroz ovaj deo i spustiti nazad. Znači, skroz provučemo i vratimo nazad. Znači, isto radimo sa svim delovima koje imamo. Ovako, vidite kako izgleda sada. Što smo završili. E sad vidimo središnji deo, ovdje režemo. Kad smo to izrezali, onda krećemo da od vrha da se lijepo odvoji, da od vrha, znači tu moramo imati odubljenje, da od vrha okrećemo kontra, znači unutrašnji deo. Tako, slobodno ispravite delove, znači ovaj mora da ide ravno, ovaj je uvijen,
ide ravno. Ovaj uvijem. Tako. Tako, dobili smo. Sad imamo ovaj od tri dela. Njega ćemo rezati isto. Znači, isto, skroz. E, tako. Kad smo izrezali na isti broj parčadi, rezat ćemo središnji deo. I ovako, uzmete parče, provučete jedno, dva puta, možete jednom, sve jedno, spojite. I sad, ovaj deblji deo ide unutra, a ovaj tanji ide spolja. Znači, idete jedno, možete jednom ili dva puta da provučete. Sve jedno. Tako, u sredinu smo napravili udubljenje. Tako. Već možemo da stavimo kalup. Kalupa. Možete malo margarinom da premažete ivice obod, znači kalupa. Ovako. Otvorite kalup. I da ovo dano ubacimo našu pogaču. E tako. Znači, da ona bude u kalupu. Možemo već da stegnemo kalup. I da sad radimo središnji deo. Središnji deo da radimo. Središnji deo možete da radite kako hoćete. Možete da ubacite samo lopticu u sredini, a možete da napravite i neki cvet ili bilo šta. Radit ćemo neke. Evo
koja sve tiče, spojiti i ubaciti u središnji deo. Ovako rađenu jednu putar pogaču ostavit ćemo da nam dođe. Slobodno ispravite krajeve da bi se vidjeli ti lisnati delovi. I pustite nek naraste dovoljno da bude za pečenje. Revno ćemo uključiti, premazat ću je jajetom, revno ćemo uključiti na 200 stepeni, ubaciti pogaču, a kasnije ću smanjiti na 180, ako treba, pokrite je i nekom folijom ili možete ovim papirom za pečenje, nakvasite ga vodom slobodno i pokrite preko i pogača neće vam izgoreti, bit će lepa i žuta i bit će predivna. Znači, možete da radite kako hoćete. Evo, putar pogača je gotova, ispečena je, mogu da je izvadim iz kalupa. Evo, kad premažete i lepo stavite sa margarinom, onda nemate potrebe da se mučite. Evo kako izgleda. Pogača je predivnog izgleda, a verujem da je još lepšeg i ukusa. Samo da je ovako izvadimo iz postulja, da skinu. Ja mislim da će vam se dopasti kako izgleda, a još lepšeg je i ukusa, verujte. Ja se nadam da će vam se svidjeti sama izrada i izgled. Nije mnogo zahtevna, a baš je stvarno i ukusna i lepog je i dekorativna je, može da posluži. Evo, odlomit ću, iako je još vruća, odlomit ću jedno parče da vidite prvo kako se lepo i lomi parče, da vidite još se isparava. Baš je ono. Pogača je predivnog i ukusa i izgleda. Sva je ovako, kao puter. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, prijatno, pozdrav i ćao!